Ništa, samo kratko u utakmici i ta posljednja četvrtina, šta se dogodilo? Pa dobro, eto, odigrali smo, da kažem, znači, te prve tri četvrtine konkurentno, bez obzira što su imali odsustvo toliko broja igrača. Mislim da smo pružili jako dobar otpor te tri četvrtine, jednostavno četvrto je došlo do pada i energije i koncentracije i ekipa Fenera je to iskoristila na mnogo toga, da je ekipa kažnjava sve greške protivnika. Što se tiče nas, idemo dalje, sad imamo sad nedelju dana da se oporavimo, da se spremimo, da treniramo malo za promenu kompletni. I nadam se da ćemo već u sledećoj utakmici pokazati veći iskorak. Hvala mnogo.